Pozdrav drugari na YouTube, dobrodošli na ovaj moj kanal još jednom i želim svima da se zahvalim zato što ste ponovo ovde i što ste kliknuli ovaj video bez obzira da li u nameri da ga hvalite ili kritikujete, važno je da smo svi ovde zajedno i da se družimo, da razmenjujemo mišljenja, da rezonujemo, raspravljamo i tako dalje. Jer takav način odnosa dovodi do zaključaka, a zaključci dovode do onda činjeničnog stanja, onoga stanja uma, stanja svesti, stanja ličnog opredelenja kako će se neko ponašati i kako će neko uzimati neke stvari koje im se interpretiraju, da li će stvar uzeti zdravo za gotovo ili će malo istraživati i razmišljati o tome da li je u stvari tačno to što nam kaže ova paja patak smešna organizacija, ova biznis kompanija Watchtower iz Njujorka. Pošto je danas nedelja 6. jun leta gospodnjega 2021. želim da na brzinu protraćimo vreme i pogledamo ovaj studijski članak iz Stražarske kule koji se zove Pronađi radost u onome što možeš da pružiš Jakovi. Dakle, ti treba Jakovi nešto da pružiš i da se tome raduješ, tako kaže ovaj naslov. Dakle, Jakova od tebe očekuje da mu nešto pružaš i da se onda veseliš. A pošto je Jakova automatski i organizacija kula stražara, to znači da si prema njima uvek nešto dužan i nikad nije dovoljno ono što si do sada uradio, nego treba da se boksaš da uradiš još više za Jakovu ili ti za organizaciju. I tu imamo ovaj studijski članak, pa se želimo njime pozabaviti da vidimo šta su naša braća iz Njujorka, dakle šta su osam prasića iz Njujorka nadrobili ovde i kakvom se tematikom ovaj članak bavi. Kada kažem osam prasića su nadrobili, nisu oni nadrobili, nego su nadrobili oni koji smišljaju ove gluposti, koji pišu te tekstove, a onih osam prasića sumnjam da im ono imaju uopšte veze šta se tu piše. Mislim, da oni su samo upoznati sa suštinom, ali sada njima svake nedelje neko diktira šta će se tu pisati, šta neće. Mislim da je to onako malo ravno naučnoj fantastici. Ali ajde vidimo šta kaže ovaj članak. Tu kaže ovako: bolje uživati u onome što oči mogu da vide, nego se voditi svojim željama. I onda kaže, prvi odlomak: što je bliži kraj ovog sveta, imamo sve više posla. Svi se trudimo da služimo Jakovi najbolje što možemo. Mnogi žele da to učine u još većoj meri. Primera radi, nekima je cilj da budu pioniri, drugi bi voleli da jednog dana služe u Betelu ili da učestvuju u izgradnji naših projekata. Mnoga braća se trude da postanu sluge, pomoćnici ili starešine. Jakovi je sigurno drago kad vidi takav spreman duh među svojim slugama. Dakle, u ovom jednom odlomku imamo više puta naznake da si ti dužan da radiš, da daš još više, i s obzirom da je Armagedon na samom pragu i samo što se nije zaratilo, ima sve više posla, to znači nema opuštanja, Armagedon je sve bliži. I svoje životne ciljeve treba da usmeriš u tom pravcu da budeš ili pionir, ili još više da služiš, ili da gradiš njihove objekte,
ili da budeš u Betelu, ili da budeš pomoćnik, ili da budeš starešina. I onda Jakova je jako veseo kad vidi koliki si ti moron da svoju budućnost i svoj život ubiješ i uguraš u ovu glupu organizaciju. Odlomak 2 kaže sledeće. Ponekad smo obeshrabreni jer je prošlo mnogo vremena, a mi nismo ostvarili svoje ciljeve. Ili nam je teško zato što ne možemo da učinimo više u službi zbog svojih godina ili okolnosti. Naprimer, sestra Melisa, koja bi volela da služi u Betilu ili da pohađa školu za objavitelje kraljevstva, kaže: pošto sam prešla starosnu granicu, mogu samo da maštam o tome i zbog toga mi je ponekad teško. Dakle, imamo sestru koja je zašla u svoje kasno životno doba, jel? Ne može više da toliko služi Jakovi, ali želela je ceo život da bude u Betelu i da pohađa školu za objavitelje kraljevstva i sad samo može o tome da mašta. Dakle, neverovatno je koliki osjećaj griže savesti nabijaju osobama koje su iskrene, recimo, i koje stvarno veruju da je ovo nekakva Božja organizacija, ali samim tim druge manipuliraju da iskoriste što pre to vreme koje imaju na raspolaganju da se ubace u njihove glupe betele i škole za objavitelje kraljevstva, gde će im dobro ostrugati lobanju iznutra da bi ih nafilovali sa svojom glupom doktrinom i da od njih naprave poslušne robove koji će još više služiti Jakovi i njemu dati da se on veseli. Dalje kaže treći odlomak sledeći. Neki su mladi i puni snage, ali možda moraju da razviju još neke osobine da bi dobili dodatna zaduženja. S jedne strane oni su pametni, odlučni i spremni da pomognu, ali s druge strane možda treba da nauče da budu strpljivi, temeljni ili da više poštuju druge. Ako je to slučaj s tobom, potrudi se da razviješ osobine koje su ti potrebne i možda ćeš dobiti neko zaduženje kad se najmanje budeš nadao. Razmisli onome šta je doživeo Nik. Kad je imao 20 godina, očekivao je da će biti naimenovan za slugu pomoćnika. Ali to se nije desilo i zato se razočarao. On kaže: pitao sam se u čemu je problem, ali Nik nije prestao da se trudi. I dalje je davao sve od sebe i u skupštini i u službi pripovedanja. On je sada član odbora podružnice. Dakle, ovdje imamo jedan primjer mladog brata Nika koji je maštao u svojoj mladosti da postane sluga pomoćnik. Inače, sluga pomoćnik to je jedno debilno naimenovanje, to je jedan čin koji ti od lokalnih starešina, dakle od potencijalnih perverznjaka i pedofila, od iskompleksiranih šlosera i pekara i perača prozora, polupismenih i nepismenih likova koji su zagrizli mamac kule stražari i onda se iživljavaju na kome mogu u tim svojim glupim malim dvoranama kraljevstva. Dakle, od strane tih likova ti budeš proglašen za nekog fićfirića i oni te nazovu nekakvim slugom pomoćnikom. Sluga pomoćnik, ti onda glumiš budalu, od tebe prave bukvalno jednog magarca koji je dobar da nosi teret i da vuče. Evo jedan primer. Dakle, meni poznata osoba je dobila naimenovanje da postane sluga pomoćnik.
Inače, ta osoba je u privatnom životu niko i ništa. Znači, u privatnom životu ta osoba je manja od makovog zrna, ima 40-ak godina i još uvek je pod maminom komandom. Njegovim životom upravljaju mama i njegove sestre, mislim na biološke sestre, nikad nema svoj privatan život, nikad nema svoju slobodu, nikad nema svoje ja, ali u toj dvorani kraljevstva gde on boravi, su mu lukavi starešine koji su shvatili da je on kreten i da ga treba iskoristiti, da li su mu taj čin da bi sa sebe skinuli tonu odgovornosti. Na primer, iako te starešine i svi drugi stanuju u blizini te dvorane kraljevstva, a on stanuje nekih 30 km dalje, recimo da oni stanuju svako po 3 km od te dvorane, a on stanuje 30. On je dužan da svaki sastanak prvi dođe tamo, da tamo to otključa, da ne znam pripremi sve potrepštine koje će se upotrebljavati za taj sastanak, da uključi aparaturu za razglas, da podesi mikrofone, da ne znam otvori prozore, proluftira, bla bla bla. Znači sve moguće te debilne poslove su njemu navalili na grbaču zato što su videli da je on pogodna osoba za to. I onda se takvi sluge pomoćnici koriste da se starešine otkače obaveza i da mogu lepo danima kad se održavaju ti sastanci, da mogu lepo, što kaže, špaciraju polako i opušteno, bez ikakvog stresa, i onda dođu na sve gotovo i pripremljeno. Dakle, to su sluge pomoćnici. Dakle, to su magarci, tegleći magarci koje ovi onda iskorištavaju. I onda taj tegleći magarac bi želeo da postane konj, a da bude elegantniji, jel? I onda on se svim snagama napinje i trudi da dobije ipak to zvanje starešine, jer starešina je opet najveći čin u toj dvorani. I onda znaš kad te neko kaže šef i pomoćnik šefa, mislim kad si pomoćnik šefa, onda si uvijek nekako, jel, imaš taj osjećaj mindervertigen, ono, znaš, da si uvijek manji, da si uvijek nekako u zaostatku i onda se trudiš da postaneš jednog dana taj starešina i tako dalje. Jer starešina ipak ima moć da određuje posle kako će, šta će, kog će da isključi, koga neće, ko će da ovo, ko će da ono. I taj Nik, ovdje pomenuti siroti Nik, kad je imao 20 godina je to očekivo. Dakle, zamislite jednog mladića od 20 godina koji očekuje u životu da bude imenovan za teglećeg magarca. Dakle, neverovatno koji je to cilj u životu. I onda se pita u čemu je problem, bla bla bla, i dalje se trudio. I onda je dobio ne da postane sluga pomoćnik, nego da postane član odbora podružnice. Što mu dođe, brate, ono čin par excellence u odnosu na tu glupu titulu da budeš neki tegleći magarac. I tu je, znači, ideja da se mladi ljudi što više trude da u Jakovinoj organizaciji budu tegleći magarci, naravno, besplatno, da rade za ništa. Da rade samo za to da im se nabijaju kompleksi. I to je to. Idemo dalje. Da li je i tebi teško zbog toga što još uvijek nisi ostvario neki svoj cilj? Ako je tako, reci Jakovi u molitvi kako se osjećaš. Osim toga, pitaj neku zrelu braću za predloge. Kako da se poboljšaš u službi i zatim se potrudi da primeniš njihove savete. To ti može biti dragocena pomoć u ostvarivanju svog cilja. Međutim, neke stvari mogu biti van tvog domašaja, kao što je to kod Melisa.
Kako u tom slučaju možeš sačuvati radost? U ovom članku će biti reči o tome. 1. Šta donosi radost? Kako možemo imati više radosti? I koji ciljevi će sigurno doprinijeti našoj radosti? Dakle, imaš tri mogućnosti kako da budeš radostan. Da poboljšaš svoju službu za Jakovu i da Jakovi to sve ispričaš kad se moliš, pa ćeš onda morati da preduzmeš ta tri koraka i onda ćeš vidjet kad ti krene, je brate, kad ti krene samo tako. Šta donosi radost, kaže sljedeći podnaslov. Prema propovjedniku 6.9. uvijek ćemo naći razlog za radost ako ga tražimo na pravo mjesto. Neko ko uživa u onom što oči mogu da vide, zadovoljen je svojim okolnostima. Sa druge strane, onaj ko se vodi svojim željama, stalno priželjkuje nešto nedostižno. Šta učimo iz toga? Bićemo srećni ako se usredsredimo na ono što imamo, a ne na nedostižne ciljeve. Dakle, o ovom bi se dalo diskutovati. Dakle, budi sretan s onim što imaš i ćuti. Da li je stvarno moguće biti zadovoljan onim što trenutno imam? Mnogi misle da nije, jer svi imamo potrebu da se oprobamo u nečem novom, ali moguće je uživati u svojim okolnostima, a ne samo pomiriti se s njima. Kako da to postignemo? Odgovor ćemo naći u Isusovom poređenju o talentima, koje je zapisano u Mateju 25.14-30. Iz njega ćemo saznati kako da pronađemo radost u trenutnim okolnostima i čak da budemo još radosni. Dakle, tu imamo sad neki tu biblijski izveštaj o nekim talentima, kako je neki našao neke talente, bla bla, da sad ne davim s time. Tako da treba da budeš sretan s onim što imaš. Dakle, poruka je ovog odlomka. Dakle, budi sretan sad kako ti jeste. Ćao, ne traži dalje. Nemoj da pokušavaš da ako imaš, ne znam, ako imaš motor, da probaš da kupiš auto. Nego da umjesto toga zapneš kako ćeš u Jakovinoj organizaciji da napreduješ. Pa tako kaže sljedeći naslov, kako možemo imati više radosti. Čovjek iz Isusove priče se spremao da otputuje u drugu zemlju. Pre odlaska pozvao je svoje robove i svakom od njih je dao talente da bi trgovali s njima. Bio je svjestan da se njihove sposobnosti razlikuju, pa je jednom robu dao 5 talenata, drugom 2, a trećem 1. Prva dva roba su vredno poslovala i zaradila još novac. Treći se nije nimalo potrudio da nešto zaradi za svog gospodara i zato ga je on otpustio iz službe. Aha, dakle, idemo polako prema toj misli da moraš da šljakaš. Jel? Isus je to ispričao, to poređenje o čovjeku koji je otputovao u drugu zemlju, koji je ostavio ovome 5 eura, ovom 3 eura, a trećem 1 euro i onda ova dva su biznisovala i napravila više, a ovaj zadnji đurika je onda bio lenj, nije zaradio ništa za Jakovu i onda ga je dao mu otkaz, čao, auf Wiedersehen. I onda dalje kaže, nema sumnje da je za prvog roba bila velika čast što mu je gospodar poverio 5 talanata. To je bila ogromna suma novca, što znači da mu je gospodar time ukazao veliko poverenje. Šta možemo reći za drugog roba? Da li mu je bilo krivo što je dobio manje talenta od prvog roba? Hajde da pogledamo kako je reagovao. I onda imamo tu sliku, neku ilustraciju o biznisovanju, o tim talentima, robovima. Jel? Dakle, to je upravo ono što oni rade. Oni kupe stariju građevinu, preurede uz pomoć naivnih članova, uz pomoć dobrovoljnih priloga, donacija i ostalih prevara i onda zarade i dalje prodaju. Iako ovaj je sretan. I tu kaže dalje,
Isus nije rekao da se drugi rob naljutio i počeo da prigovara zbog toga što je dobio samo dva talanta. Ne možemo zamisliti tog roba kako kaže: zar je ovo sve što sam dobio? Pa ja nisam ništa gori od prvog roba. Ako gospodar misli da nisam dovoljno sposoban, radit ću za sebe, a njegove talante ću zakopati. Dakle, ako dobiješ u buđavoj organizaciji neki niži položaj, čuti i radi, nemoj da se buniš, nemoj da kažeš zašto je ovaj dobio da bude starešina, ja da budem sluga, pomoćnik, ili onaj da bude ovo, ili onaj da bude ono. Dakle, u toj sekti postoji jasna hijerarhija, dakle, razni činovi, razni položaj, koji onda utiču na to da se ljudi osjećaju manje vrednim, da onda dolazi do ljubomora, konflikata i tako dalje. I onda kaže, drugi rob je baš kao i prvi ozbiljno shvatio odgovornost koju mu je gospodar poverio, vredno je radio i udvostručio je novac koji je dobio, gospodar ga je nagradio zbog truda koji je uložio, pohvalio ga je i poverio mu još veće odgovornost. To je to što sam malo pre rekao, ako se trudiš, jel, da budeš budala, dobit ćeš veće odgovornosti. Odlomak kaže dalje: bićeš još radosniji ako svaki zadatak koji dobiješ obavljaš najbolje što možeš. Dakle, potpuno se posveti propovedanju i svim skupštinskim aktivnostima. Dobro se priprema i za sastanke, da bi mogao da hrabriš druge svojim komentarima. Potrudi se da što bolje izneseš svaki zadatak koji dobiješ na sastanku radnim danom. Ako te braća zamole da nešto uradiš za skupštinu, budi tačan i odgovoran. Nemoj podcenjivati nijedan zadatak koji dobiješ. Trudi se da se poboljšaš u onom što radiš. Što više truda ulažeš u ono što radiš za Jakovu, brže ćeš napredovati i bit ćeš radosniji. Zahvaljujući tome, bit će ti lakše i da se raduješ s onima koji su dobili zaduženje koje si ti priželjkivao. Dakle, u ovom 11. članku sada dolazimo do onoga što se ne spominje kada te oni pokušavaju indoktrinirati, kad hoće da te naprave budalom, da te usisaju u ovu organizaciju. A pogledajte samo koliko ovde ima tereta, da radiš najbolje što možeš. Posveti se propovedanju, skupštinskim aktivnostima, pripremaj se za sastanke, trudi se, nemoj da podcenjuješ zadatke, budi tačan, trudi se da se poboljšaš u svemu što radiš, što više truda uloži za Jakovu, bla bla bla. Dakle, ni u jednoj jedinoj reči nije spomenuta porodica, nije spomenuta budućnost ili karijera, nije spomenuta tvoja sigurnost u ovom svetu, dakle u svakodnevnom životu, privatnom i tako. Ni reč se ne spominje. Dakle, jedino što je bitno i što igra ulogu kod ovih likova je to da što više i u potpunoj meri, dakle do iznemoglosti, služiš nekakvoj organizaciji. I to je to. Melisa, koju smo spomenuli na početku članka, nije mogla da služi u Betelu, niti da pohađa školu za obdavitelje kraljevstva. Međutim, ona kaže: kao pionir trudim se da pružim maksimum i da učestvujem u različitim vidovima službe. To mi pričinjava veliku radost. Šta kaže Nik, koji je ranije bio razočaran zbog toga što nije postao sluga pomoćnik? Posvetio sam se onome što sam mogao da radim. Išao sam u službu pripovedanja i trudio sam se da dajem dobre komentare na sastancima. Također sam predao molbu za betelsku službu i već sledeće godine sam bio pozvan da služim u Betelu. Dakle, ova jadna žena koja je zašla u godine, ona učestvuje raznim vidovima službe. Dakle, gde god može da služi, ona služi. A Nik je se posvetio onome šta je mogao da uradi. Dakle, išao u službu propovedanja, trudio se da ide na sastanke, da daje komentare, da ovo, da ono. Dakle, sve u cilju
organizacije u cilju da ova organizacija što više zaradi, da ima što bolje i vernije sluge koje bi mogle da onda budu iskorištene u svrhu izgrađivanja dvorana, u svrhu doniranja dobrovoljnih priloga i tako dalje. Dakle, ni jedan aspekt privatnog života, ni jedan jedini segment privatnog života ovde nije zastupljen, niti je pomenut. Privatni životi i životi ovih ljudi uopšte nisu važni. Ni u kom slučaju. Ono što je važno, to je organizacija. To je to. Onda kaže dalje. Ako zadatke koje sada imaš obavljaš najbolje što možeš, da li to znači da će ti se u budućnosti otvoriti vrata da u još većoj meri služiš Jakovi? To bi se moglo desiti kao u Nikovom slučaju. Ali čak i ako se kao Melisi tvoja očekivanja ne ostvare, i dalje možeš imati veliku radost. Bićeš srećan i zadovoljan zbog onoga što radiš za Jakovu. Osim toga, nema sumnje da će ti veliku radost doneti saznanje da je Gospod Isus Hrist zadovoljan tvojom službom. Drugim rečima, ako se ti trudiš i oni te ne unaprede i ne dobiješ nikakvi daljni čin, niti nikakvu daljnu mogućnost da postaneš neki tamo sluga, pomoćnik, starešina ili tome slično, ti se trebaš pomiriti s tom sudbinom i dalje glumiti budalu i truditi se iz petnih žila da zadovoljiš Isusa Hrista, jer onda će on biti zadovoljan. Inače, ako to ne radiš, on neće biti zadovoljan. Onda će on biti nezadovoljan. I sad zamislite Gospoda Isusa koji te gleda i kaže, pa znaš šta, nisam ja baš zadovoljan, malo ti zabušavaš. Dakle, umjesto da služiš organizaciji Kula stražara iz Njujorka, koja pripada meni i mom tati Jakovi, ti tu hoćeš da ideš na neke fakultete, hoćeš da kupiš auto, hoćeš da renoviraš stan, a nama treba nove zgrade, nova gradilišta, nove nekretnine koje ćemo kasnije ponovo da prodamo i da obrnemo lovu. I to je to. I onda kaže dalje, ciljevi koji će doprineti našoj radosti. Ako se trudiš da dobro obavljaš zaduženja koja sada imaš, da li to znači da ne možeš da učiniš više od toga za Jakovu? Ni u kom slučaju. Mi možemo i treba da postavimo duhovne ciljeve koji će nam pomoći da budemo bolji propovednici i učitelji, kao i da više učinimo za našu braću i sestre. Kada određujemo svoje ciljeve, važno je da budemo realni, skromni i usredsređeni na služenje drugima. Tako ćemo biti radosni i ostvarit ćemo svoje ciljeve. Dakle, ako dobro obavljaš svoja zaduženja koja sada imaš, nije to dovoljno dobro, ni u kom slučaju ovde kaže. Ti treba da postavljaš ciljeve, da budeš još bolji, da učiniš više. Znači, nije dosta to što sad imaš. Kaže, ako se trudiš da dobro obavljaš zaduženja koja sada imaš, da li to znači da ne možeš da učiniš više za Jakovu? Znači, Jakova nije, nikad mu nije dosta. Ta Jakova je pravi sadista, znači pravi razmaženko, pravi gotovan, brate, nikad ti nije dosta, šta hoćeš ti više? Nevjerovatno. I onda ćeš biti radostan kada Jakovi još više daš. Koje ciljeve bi mogao da postaviš? Moli Jakovu da ti pomogne da proceniš koji ciljevi su realni za tebe. Možda je to neki od ciljeva koji su spomenuti u prvom odlomku ovog članka,
da postaneš pomoćni ili stalni pionir, da služiš u Betelu ili da učestvuješ u izgradnji nekog od naših objekata. Možda bi mogao da naučiš novi jezik ili čak da se preseliš na područje gde je potrebno više objavitelja. Da bi saznao koje uslove treba da ispuniš za to, možeš pogledati 10. poglavlje u knjizi Organizovano izvršavamo Jakovinu volju i razgovaraj sa starešinama u svojoj skupštini. Dok radiš na ostvarenju tih ciljeva, tvoj duhovni napredak će biti svima očigledan, a ujedno ćeš biti i radosni. Dakle, kako god okreneš, bit ćeš radosniji. Džabe što si sad radostan, još ćeš biti radosniji. Dakle, da budeš jel, pionir, da budeš sluga pomoćnik, da budeš u Betelu, da budeš, da radiš na izgradnji objekata, da budeš na baušteli i tako dalje. Neverovatni, to je bezobrazluk koji nema granice. Znači, ti ljudi nemaju sramotu. I onda kaže, ali šta ako trenutno ne možeš da ostvariš nijedan od pomenutih ciljeva? U tom slučaju pokušaj da postaviš sebi neki drugi dostižan cilj. Razmisli o sljedećim predlozima. Dakle, ako ne možeš ovo, nema kažeš dobro, ništa onda, nego ne čekaj, nego imaš drugo sada. Eto, vidite ovoga veseljaka koji je u svoj čaj, mislim da mu je to čaj, i Novi svet prevod, Bibliju, publikaciju Kule Stražare, on sad ovde kući ili u Betelu u nekoj sobi razmišljava šta može da uradi za Jakovu. Ali pogledajte kako je obučen, dakle nije u nekoj trenerci, nije u nekoj majici, nego i dalje je obučen kao na tim glupim sastancima, samo nema sako i kravatu. Dakle, nemaš privatan život, nema život mimo Kule Stražare. Zašto on ne sedi ovde u Nike majici i nekoj trenerci, na primjer, u nekoj drugoj sobi, normalnoj sobi, nego šta je ovo, kakva je ovo soba? Ne, to je aranžirano za slikanje, naravno. Dakle, nevjerovatno. I onda kaže, pročitati 1. Timoteju 4, 13 i 15. Ako si kršten, brat, mogao bi da postaviš cilj da budeš bolji govornik i učitelj. Zašto je to važno? Ako se trudiš da se poboljšaš u čitanju, držanju govora i poučavanju, tvoji slušalci će dobiti kvalitetniju pouku. Da bi u tome uspeo, prouči svaku govorničku veštinu iz brošure, posveti se čitanju i poučavanju i primenjuj ono što si naučio iz nje. Proučavaj jednu po jednu, vredno vežbaj kod kuće i trudi se da primeniš date savete kada imaš neki govor. Znači će ti i predlozi pomoćnog savetnika i drugih starešina koje naporno rade na tome da propovedaju Božju reč i poučavaju druge o njoj. Imaj na umu da cilj nije samo da ovladaš nekom tehnikom, već da ojačaš veru svojih slušalaca i da ih motivišeš da postupaju u skladu sa onim što su čuli. To će doprineti i tvoje i njihovoj radosti. Dakle, meni je muka samo što sam pročitao ovaj članak. Dakle, zamislite decu i omladinu koji moraju na nekim sastancima da sede i da se filuju ovim glupostima kojih 90% uopšte ne zanima. Dakle, dok se ovo tamo čita, oni to mehanički rade, oni su kao roboti, oni, velika većina njih, znači, uopšte ne uživa u ovakvim glupim tekstovima, niti ih to zanima i razmišljaju totalno o nekim drugim stvarima, o devojkama, o mladićima, o iPhonima, o kolima, o samo da skinu tu kravatu, da pobegnu napolje iz te glupe dvorane, dok se još držali sastanci u dvoranama, i da se reše tog zla, dakle. Ali tu im se stalno nabijaju kompleksi, non stop, jer kad ti permanentno neko jedno te isto ponavlja kako si ti dužan, kako ti moraš da se poboljšaš, kako nije dosta to što sada radiš, ti onda odlepiš, znači tebi to utiče na psihu i ti padneš na antidepresive, to je 100%. I tako dalje, i tu imamo imamo fotografiju, dakle, jedan kafić, restoran,
neka pekara, šta li je, i vidimo sestricu koja je došla na doručak, što je isto, znači, vrlo diskutabilno. Jer tamo smo u onom videu videli da tip neće da uđe u restoran da povede svoju ženu na ručak, a ne da idu na doručak u neke restorane. Dakle, ovo je aranžirana scena napravljena. Ali šta ona treba da radi? Pa ona da treba, kada je ta konobarica dođe tu da nešto donese, onda treba odma da vadi JV.org, dakle, zlatno tele današnjih Jakovinih svedoka, pošto im je ta plava kocka sa belim slovima JV.org, to im je isto ono što je Izraelcima bilo zlatno tele koje su obožavali kad su izašli iz Egipta. I ništa drugo. To je potpuno isto, nema nikakve razlike. Jer, na primer, taj JV.org ne smeš da pocepaš, kritikuješ i tako dalje, ali to je njihova svetinja, to je njihova ikona. I onda ona to uvadi tu karticu i evo, mlada damo, vidite ovde, ja sam Jehovin svedok ili ne mora kaže ja sam Jehovin svedok, evo ja sam tu danas u kafiću, pijem kaficu, krenula sam baš u komšiluk nešto obavim, pa sam htela da vam uručim ovu karticu, vidite, na ovom sajtu, na internetu, možete da pronađete praktične odgovore zašto su toliko male plate u današnje vreme, zašto ima toliko puno nezaposlenih problema i tako dalje. Možete tu da se informišete na ovoj stranici i to je to. I sad to bi bila neka uvertira kako je ova sestrica ubedila ovu konobaricu da ona sad uzme tu karticu. I sad recimo, dešava se da ona uzme tu karticu i da stvarno ode na taj sajt i da stvarno se upeca na taj mamac. Njoj će se ovaj život koji sada ima, dakle ovaj posao i sve će to pasti u vodu, ona će postati rob kule stražare i to je to. Tako se pecaju naivčine. I onda kaže 18. odlomak dalje. Svi imamo odgovornost da propovedamo i stvaramo učenike. Da li bi želeo da budeš još bolji u tome? Proučavaj brošuru čitanje i poučavanje i postavi konkretne ciljeve. Još neke predloge kako da se poboljšaš možeš naći u radnoj svesci i video prezentacijama sa predlozima za razgovor. Isprobaj različite predloge da bi video šta najviše odgovara tvom području. Ako budeš primjenjivao te savete, poboljšat ćeš se u poučavanju i imat ćeš više radosti u službi. Dakle, poboljšaj se, čitaj naše publikacije i vežbaj. Vežbaj kako da nekog preobrlatiš, da ga upecaš u sektu. Ova slika, šta bi to trebalo da znači, ne znam, ova donela neki lebac, nešto, možda sestra, sestrici, ne znam. I imamo tu još zadnja dva odlomka, dakle 19. Nemoj zaboraviti da je jedan od najvažnijih ciljeva da razvijaš hrišćanske osobine. Kako možeš ostvariti taj cilj? Recimo da želiš da ojačaš svoju veru. Mogao bi u našim publikacijama čitati članke koji govore o tome. Znači će ti ako gledaš naše mesečne emisije, u kojima se često govori o braći i sestrama koji su pokazali izuzetnu veru u različitim kušnjama. Zatim razmišljaj o tome kako se možeš ugledati na njih. Dakle, filuj se uglavnom našom literaturom i tamo ćeš saznati sve. I zadnji 20. odlomak kaže, nema sumnje da svi mi želimo da učinimo više za Jakovu, međutim tek ćemo u Božijem novom svetu moći u potpunosti da iskoristimo svoj potencijal u službi njemu. Do tada iskoristi najbolje što možeš, prilike koje imaš. Tako ćeš izbeći razočaranje, imaćeš više radosti. Šta je najvažnije, sve što budeš radio biće na čast i slavu Jakovi, našem srećnom Bogu. Dakle, pronađi radost u onome što sada možeš uraditi za Jakovu.
i uvek za Jakovu i uvek nije dosta Jakovi i samo čitaj i samo poboljšaj svoj potencijal, jer Jakovi nikad dosta službe i maltretiranja. Dakle, to bi bio kratak pregled ovog studijskog članka. Rekao, ajde da iskoristimo današnju prazninu u nedelji i da vidimo kako pronaći radost u onome što možeš da pružiš našem Jakovici. Toliko za sada, drugari, puno pozdrava svima. Još jednom se želim svima zahvaliti na tome što ste tu i do nekog sljedećeg slušanja. Budite dobri, zdravi, čuvajte se i svako dobro. Ćao.